pre početka ovog videa čekirat ćemo jednu sjajnu VR igru, jednu od najboljih igara ovakvog tipa na internetu koju možete preuzeti na linku dole u pitvaru je Network ELE, igra koja stavlja ulogu futurističkog ubice, asasina koga juri zli roboti u nekom tajnom postrojenju i tako neki slični stvari. Možete pročitati i na ekranu šta se dešava. Ovo je jedna od, iskreno, jedna od boljih VR igara, možete preuzeti na internet. Ovdje možete vidjeti kako sve izgleda, vozite brodove, kucate, hakujete, ubijate, izašla 5.22. A ovdje možete vidjeti kako izgleda i sam gameplay. Vidite da ima puno pucanja, puno lutanja, puno traženja, uništavanja, tu su neka čudna svanzemaljska bića koje treba da roknete, da uništite. Iskreno, jedna od originalnih igara koja se pojavila na VR-u i svakako nešto što treba da probate, Network ELE. A sada možete vidjeti kako izgleda i sam gameplay, sam život, sam svet unutar Network ELE. Dolaze neprijatelji, puca se, ubija se, imate ogromni nišan, možete da istražujete veliki svet, ceo grad. To vam je to, ljudi, ako vam sviđa igrica, čekirajte obavezno link ispod, ništa vas ne košta, mi nastavljamo sa videom. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus Termo šolja! Poručite u šopu, samo 650 dinara. Pozdrav si, naš junak, da su Supreme Nexus ovdje, ljudi moji, veliko iznenađenje, velika stvar. Dolazi novi brawler u Brawl Stars, to ste znali, to sam vam rekao. Ja sam rekao lepo da ključam oba brawlera, znači i da ću otključam Gale-a i da ključam Nani-a odjedno. Ljudi, vi mi niste verili, vi ste reći, ma ne, Nani će doći kad istekne Brawl Stars, neće se to ni skupiti, nema od toga ništa. Međutim, kada odete na brawlere i spustite na dno, vidite jeli Gale-a koji je tu, koga nisam još otključao, čekam. I onda vidite gospodina Nani-a koji stiže za 6 dana, Nani stiže za 6 dana, ljudi, tapšite, radujte se, pevajte za 6 dana, znači to je negdje oko 5. juna, ako dobro računam, sad ćemo da imamo, sad je 29. 4. juna, 4. juna stiže Nani, ja se nadam, i onda ću otvoriti sve redom kutije, otvorit ćemo Gale-a, pa Nani-a, jer imam i ove skrivene kutije koje malo ko ima. Vidite, ja kad uđem u Brawl Pass, odem na Remaining Boxes, imam 68 ovih kutija, 27 ovih kutija, a to vi nemate. Vi to nemate, ja imam, ja sam uštekao, ja sam sačuvao, ja sam krio kutije od Supercella, oni ne znaju da ja to imam. Proverite slobodno, uđite tu, vidite da vi nemate kutija, da ja imam. A sad ćemo da probamo Nani-a, da imamo šta radi, kako se igra sa njim. Ja u životu nikad nisam igrao Nani-a. Nani je pod broj 1 Epic Brawler, znači nije legendary, nije onaj mitik, epic, znači da ga je relativno lako dobiti, da ćete, ako imate neotvorenih nekih stotinjak običnih kutija, verovatno ga dobiti. Tako da ja se uzdam kad otvorim 3 megaboksa, 10 big boksova, 20 običnih kutija, da ćemo lagano dobiti Nani-a, možda čak i pre Gale-a. Mislim da ćemo ga iskreno vrlo, vrlo, vrlo lako dobiti. Dakle, stiže uskoro za 6 dana, 30 sati, odbrojavamo mu u igri. Nani voli svoje prijatelje i gleda na njih sa usmerenim sočivom. Ima ovo usmereno sočivo, vidite, okao, i onda gleda. Ima neku narukvicu oko ruke, ima privezak, nazad ima neka vratanca, verovatno tu nek ulazi. Ima utičicu da se puni strujom. Ima ovo neko dugme na glavi, ja ne znam šta je to, kao džojstik. Jedna ruka mu je malo zarđala, ne vidite? Znači, jedna je skroz nova, druga je malo zarđala, ne znam od čega. Ovdje ima neko dugme, to je dugme za samouništenje. Ovdje ima neki zvučnik kroz koji priča. Dole nema ništa ispod. I to je to, ima ovog malog svog prijatelja, više on ima kao plusić, kao nešto za hilo, ima isto dugmence i jedno oko. Sad, da li je neko unutra u ovom robotu, pa on gleda, ili neko se uvalio, pa mu se vidi samo oko, ili ovo, ja ne znam da li je ovo neko ušao unutra, ko se krije u Nani-u, ne znam. Ali ajde, vidimo šta kaže dalje. A ovo je Nani, je žensko, she, viš, kaže, she handles threat. Ona rukovodi pretnjama sa ugaonim udarcima. I njen super ability dozvoljava Nani da komanduje njenom drugarom Pipom. Ovo se zove Pip. Ovo je drugar mali, više, on se zove Pip, koji eksplodira. Znači, ovo je Pip, a ovo je Nani. Znači, Nani je žensko. Vi kako god mislite da je neki brawler muško, on je žensko. Kako mislite da je žensko, on je muško. Ima jedan gadget, sad ćemo vidjeti kako se zove. Zove se Warp Blast. Nani detonira Pipa i teleportuje se na njegovu lokaciju. Znači, eksplodira Pip i Nani se stvori tamo. Ima i Star Power 1 za sad. Pip pravi 2500 dodatnog damage-a u zavisnosti koliko je proputovao. Znači, to je njen drugar Pip. Vidimo ovdje statistike.
pravi 700 damage-a, ima veliki range i jako sporo je se puni udarci, ima 2400 health-a što je malo, normalna brzina kretanja, pip pravi 2000 damage-a, ali ne putuje daleko. Znači, odbrana ništa, utility ok, ali napad super. Imamo šta je super, kaže manual override. Nani uzima kontrolu nad pipom i možda ga usmerava direktno na neprijatelje i pip tada eksplodira kada se sudari sa neprijateljima. Tako da ćemo mi sad ovo i da probamo, da imamo kako to izgleda. Znači, još jednom, Nani je žensko, nije muško. Evo me. Ide Nani, boga mi lepo izgleda. Da imamo kako funkcioniš. Uhuhu, gle koliko pu... Jel preskače ovo? Ne. Ovo puca kao tri metka. Tup, tup. Aaaa, vidi kako ide u ovaj. Ovo je kao, ovo se zove romb ili romboid. Vidi ovo kako ide, tup. I su... Uuu, 2000 damage-a. Iju, znači te imamo kad pogodi jedan koliko napravi. Je napravi 700, ajde imamo dva. Dva naprave, ovo bi trebalo pogode dva. Ček, proćemo ovako. 700. 1400. 200, aha, svaki pravi po 700. Vidiš, molim te, znači... Op, jeste, znači bukvalno što si bliže Nani, to će ti napraviti puno damage. Ako si nekoj sredini, više ovo, kad puca na blizinu, 2100 ubija. Kad puca ovako neki srednji range, onda pravi 2400, više, bum. A kad je na daljini punoj, onda med se suže i eksplodiraju. Ovo su jako lepo smislili, ovo baš dobro izgleda. Ajde imamo šta radi pip. Znači, bacimo pipa i kontrolišemo ga. Au, ja ga nisam kontrolisao, fuck. Ajde promo sad još jednom. Sada ćemo da napunimo, da se aktivira pip. Dobro, evo ga pip. Aha, vozim ga, brr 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 brr. A on možda ga voziš zauvek, vidi, brr brr brr, opa, bum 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 bum. A, udario sam u zid, fuck. Znači, možeš zauvek da ga voziš bukvalno i da, ovaj, kad se sudari s nekim, on tada eksplodira, viš ga, op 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 op. Ćeo malo, au, fuck, opet se sudario. 1, 2, 3, a još jednom ćemo udarimo. Ja, bok te sudara, se ne zna da vozi pip. Ajmo pip, skreći, skreći pip. Malo levo, dobro, dobro, malo desno. I kad uletimo ovde, bum, papri 2000 damage eksplodira. Au, koliko su to dobro smislili, brate. Au. Vidio, evo, ponovo, ajmo ponovo pip. Znači ide, dobro, skrećemo. Ajmo, op, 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 idemo pravo, malo ćemo ovamo. Sad ćemo u pun krugu, bu. Ja, udario je. Izgleda se on izgleda sam malo zaključa na neku metu. Kad ti nešto pogodiš lepo, čekaj. Ajde. Ajde, pip. Ajde, ajde, malo ćemo dole, okej, malo vamo, evo sad ga dorozim, ajmo, kreći se, bravo, ajmo gore, brr, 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 udario sam u zid. Koliko je zanimljivo voziti pipa, samo će biti jako komplikovano, jer kad koriste pipa morate voditi računa, da li ima puno zidova kod vas, jer nećete moći da skrenete, možda više ja sam kad bi pogodim ovog malog robota, ja moram tačno da naciljam ovdje između zidova i onda, i više nisam ga dohvatio. Znači, zna biti jako zeznuto. Morate se padite kad bacate pipa. Znači, evo vidi, još jednom ću da bacim, to je napunim, super, evo ga. I sad ću probati da pogodim tamo onog zatvorenog. Znači, čekaj, izbacimo. Ide robot. Ajde, evo ga. Skrećemo, dobro, skrećemo vamo i bum. E, vidite, može se prođi, ali mora dobro da se nauči da se vozi. Jer ako se ne vozi dobro, neće biti dobro. Da imamo koliko damage-a po sekundi možda pravi. Znači, odlična je Nani na veliki range, međutim, ja mislim da joj se jako sporo puni udarci, više ovo. Evo ga, pip eksplodirao je, znači možda napravi više brolera štetu. Ako se znači nalazi ovako u masi, kad eksplodira, dum, više ubije četvoricu. Dum, više ovo. Ne može da pravi puno damage-a, znači nije brst. Znači može jedno, jedna jedna, ja mislim da je Nani odlična, ali kad je tu više brolera, mislim da je jako lako umre. Više ima samo 2400 health-a, znači dovoljno recimo Jean dva puta da je pogodi, ali tako neki osrednji broler i ona odmah gotova kraj. Tako da morate da pazite i da gađite ovako sa širine, ali će biti teško jako da promašite, znači uvijek ćete pogoditi video, bar jedan kao, više kao meci, promaše ove napred, ali se skupe tamo na kraju i pogode nekog drugog, viš? Dobro se misli, zanimljiv je broler, meni se sviđa iskreno, baš su lepo uradili, ajde imamo bossa kako ćemo ga brzo ubiti, ček gdje imamo, boss beše udara. Ne udara. Vidimo koliko damage-a možda napravimo, 2100 po sekundi da, jako sporo, viš, bum, evo ga, pi ponovo, jako, jako sporo se pravi damage, viš on. 1000 damage-a po sekundi, znači bit će vam potrebno jako, jako, jako puno vremena da bi nekog ubili. Više ovo. Napuni se pip, ali to sporo ide, ali se puni jako puno super kad pogodite sva tri metka. Ovo su baš smislili fina. Dobro, to je pip, okej.
Ovo je Nani, eto, Epic Brawler, ja mislim da ćete jako lako dobiti ovog Brawlera, iskreno, sačuvajte kutija, mada ne možete sad, nemojte otvarati ništa u Brawl Passu u narednih 5-6 dana i čekajte da izađe Nani, i onda ćete verovatno dobiti, vidimo kakve questu imamo za danas, a već sam uradio ove dnevne, dobro, hoćemo raditi u live-u, ajde malo ćemo vas igramo, mogli bi da napucamo koji trofej na ovom Sproutu, brate, Sprout mi ima jako malo trofeja, da odigramo neki mečić. Šta imam kao, ajde Hot Zone, nisam igrao Hot Zone nikog da ga ne ugase. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa Nani, da li ste znali da je Nani žensko, a ne muško, i kako vam se sviđa mali robot Pip. Da li mislite da će ga biti jako teško kontrolisati, ili mislite da će biti okej bez problema. Ja se iskreno malo plašim igrati novog brawlera, mislim da ću jako puno da zeznem Pipa. Mislim da neću se baš jako puno dobro snaći. I to što se zagradio malim te dum, evo više, ja to znam, bum bum. I ja ovo znam, aha, bum bum bum, kako se onaj metak odbijao, kako sam ga samo izdobijao. Može ovo preskući? Može. Ajmo ovako, dup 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 dup, bum. Bravo Jackie legendo, bravo Jackie majstorice, evo ga ovamo, dup, evo ga ovdje, evo ga dum. Dum, bravo Gale, izbacio ga, dum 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 dum, odbitak, bravo, evo ga još jedan, op op. Evo ga, sad ćemo ga izbaciti ovamo. Jao, ja sam se zezno, nisam ga izbacio, nek sam zagradio tamo da ne mogu da uđu, ali dobro, mi vodimo, sad je okej. Evo ga Gale, nikad nisam igrao sa Gale-om, igrao sam protiv Gale-a jednom, ali sa Gale-om nisam. 1, 2, 3, bukuli, ja nikog nisam pogodio, dobro, evo sad mi držimo u zonu. Ovo je bega vamo, ćemo ga udariti. Evo ga još jednom, dum, i još jedan metak nam treba, evo ga ovde. Bam, roknuli smo ga, okej, idu nam po eni, dum dum dum, pogodili smo Gale-a. Gale će vjerojatno probati da prođe ovdje, ali ćemo ga zaglaviti. Bravo, ne, to je Sprout, nije Gale. Evo ako provamo da ubacimo metke, dum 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 dum, bravo, evo ga, op, ubio sam ga, to to to, mi držimo ovo, mi držimo ono, ja kako oni vode, kako oni vode, šta se dešava? Ona je izašla, to legenda, nek si izašla. Jesmo bacili ovo, jesmo, ona je izašla, sad samo treba Jackie da stoji tamo, jao, izaći nas pobediti za dlaku, uđi Gale u zonu, uđi u zonu, stoji tamo Jackie, Jackie stoji u zonu, jao, fuck. Ajde Gale, bravo, moj, ja ću spajka, ne, ja, ne, promašite ga dva puta, ne. Ne, ne, 25, 96, ne, izgubili smo, Jackie ne stoji, Jackie, jao, jao, Jackie, zajebala nas, jao, Jackie nas spala, ne mogu da verujem, jao, Jackie šta nam uradi, strašno, ovaj se zove Umri, legenda, boga mi nije ovaj mod za mene, sviđa mi se što dobijate tokene i svaki dan, ono malo kad poigrate, možete otključati pola levela na Brawl Passu, ajde odigram neki drugi, može, šta je, heist, nije heist za Gale-a. Brobal, aj brobal jedan, aj još jedan brobal da pekamo, aj bit ćete happy, bit ćete radosti što ćemo pekamo jedan brobal, ma sigurno ćete biti zadovoljni. Ma sigurno ćete biti zadovoljni, da, ajde vidimo sad. Evo ga, bum, 1, 2, ju, lepo sam ih izgađao, sve sam ih probačio, dobro, evo ga ide ovo. Pa ću se ovako više odbitka, op, dum, bravo, evo ga ovako, dum, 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 ovo je odno loptu, to legendo, evo ubiše ga, ja, ubiše ga. Evo ću ja zagradim, dup, dobro, evo ga ovako, op, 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 op. Pa što probaš, a? 1, 2, dum, dum. Aha, dum, gotov si. Jo, ne daj mu. Ne daj loptu, bravo. Evo ga, dum, evo ga. Si ga promašio, kako? Dum, dobro, evo ga ovako, op, op, iz bitka. Dobro, pogledak, evo ga ovako, op, op. Nosi primo, nosi, nosi primo, još jedan znam, zagradim. To, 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 zagradio sam, unesi u go, uđi. Go, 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 bravo, legendo, bravo. Moram nabiti trofeje na Sproutu. Nešto sam ga prestao igrati, nešto. I jo, kakvi su ovo lepi pogodci, koji će sad ovo, op, gdje ćeš, ne može. On skočio tamo, kreten, jao, evo ga ovamo, dum dum dum, bam, evo ga ovamo, dum dum dum, bam. Još jedan može, evo ga ovako, dum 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 dum. Promašili smo malo, jao, bit će ga primo. Jo, ovaj primo, malo glup, promašio ga, a ne, ajmo, ajmo, aaa, pali su pravo na mene, ali dobro, evo ga, sad je tu, ovaj ubit samo jednog, beži, beži legendo, beži, beži, primo će te ubije. Dobro, evo ide ovaj primo, Niki, ovaj naš primo je mnogo bolji, zato ćemo mi pobediti. Sad ćemo da imamo, mogu da iskoristim neki gadget, ono kao da me healeru žbunu. Bravo primo, ovdje će izgori, neće, dobro. Možda bacimo super, može, čekaj, ovdje ćemo zagraditi ovdje, dobro, možda dođe, ovako sad 1, 2, 3, ju, provašio sam 2 od 3. Dobro, nema veze, evo ga ovdje svijemo ovako da odbijemo, ne daj mi da uzmu, ne daj mi da uzmu, to je cilj. Pa nemoj nositi vamo kod nas, i ubi me ovaj. Pa nemoj nositi kod nas, idi u go, šuti, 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 šutaj. Nije šutno, jao, mogao je da da go 5 puta, brate, ne izda šutne. Ja se ne healujem u žbunu, moram stati u neki žbun, malo se healujem. Znači ovaj da go. A, ja, pored dvojice. A, ovi su vjerojatno ubili. Bra. Ovo je dobio star playera, neka je dobio, zaslužio je. Ja malo trofeja, malo tokena, inače imate dupli token event weekend, tako da bukvalno možete učeti ceo Brawl Pass level, ako odigrate danas sve ove tokene uzmete.
Evo, ja sam blizu da ovaj Brawl Pass dignemo na sljedeći level, znači šta sljedeće otključavam, otključio sam Gale, Pin, Big Box, a otključat ću jedan Brawl Box, pa onda 100 poena, ovi 100 poena ćemo isključiti ili za Nani ili za Gale, ovo će biti super, pa Big Box, pa gemovi, pa Pin, ekstra, a viš ta kutija štekam, sigurno, znači sigurno dobijem oba brawlera čim izađe Nani, znači čim se Nani pojavi, čim prestanje odbrojavanje i Nani bude moguć da se otključa, otvaram kutije, otvaramo, pravimo otvaranje, pokidat ćemo sa Nanijem i to je to. Tako da ljudi, pišite ispod šta mislite o Nani, ženskom broleru. Hoćete da ključavate kutiju za njih ili nećete. Lajkite i subscribe kanal, učite najjaču majicu, buđa majicu, na šopu ili neki drugi proizvod. Spremite se, spremite lovu, stižu novi proizvodi, bit će ludnica, bit će haos. Vidimo se u sljedećem klipu, budite dobri. Ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio s točkom i naručite naču majicu i kad buđa majice, crvene ili žute, odmah!